dečko, neće ništa znati. Ne, gospodin, čekaj, malo mora se da smeti jer smiješ to ispao. Čekaj da mu pomognemo. Stani, stani, stani. Stani, mora se malo da smetiš, šta mu bije čoveč? Pa sam ja kriv? Ne znam. Ajde, izađi, izađi, izađi. Očekaj, čekaj, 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 da pomognemo čoveč. Pa sam ja kriv? Pa nisi ti kriv, nego sam ja kriv. Zašto moram palati? Čoveč, veliki, vidno, ti, ti. Ja sam jedan, kriv, kriv. Sve, dođe jedan, sve najbolji. Koji pogled? Lik poletao.